Dobar dan. Evo sad ćemo... Može, a? Slatka paprika, gruvana, ljuta, leskovački brend, jel tako? Tako je, donjolokošnički i leskovački. Kako je rodila paprika ove godine? Odlično, ove godine odlično. Zadovoljni ste. Evo, ja sam Nedeljko Slobodan iz Donje Lokošnice, predstavnik Privredne komore Leskovac. Svoje selo i svoje domaćinstvo, evo, vidite sami šta je ovde kod nas. Zato nas i zovu Crveno selo. Pravo crveno zlato, što bi se reklo. Tako je. Znači, zadovoljni ste rodom ove godine? Jesmo, ove godine jesmo. Jesmo. Dobro, otkupna cena, sve... Otkupna cena nema, snalazi se ko kako ume. Ko kako zna, jel tako? Nema neka formirana jedinstvena. Jer naše selo domaćinstva nema gde da nema na pijacu u bilo kom gradu. Znači, svude nas ima. Ako smo malo, ali svude nas ima. Svude vas ima, dobro. A vi ovde šta imate? Evo, ja tu imam domaći pasulj, domaći ajvar. Od vaših suve paprika, jel tako? Evo, samo od suve paprike. Samo bravo. Paprika, nemate drugo ništa. Bravo. Imate mlevenu papriku, imate gruvanu, roštiljsku, kako već se zove. Dobro, i gde plasirate svoje proizvode? Jer to pa pijaca... na pijacama. Idemo, ja idem po sajmovima. Idem, a idete po sajmovima, po Nišu, tako? Da. Vidim evo, da imate dobijam priznanja, da. Tako. Idemo po Nišu, po Beogradu, 15 godine, evo. Na Beogradskom sajmu dobijam i tamo. I tamo priznanje, pa vidim da ajvar vam je vrhunski, mislim. Trudimo se. To su tako i med glede, ali tako, pa kad ima ono, svaka čast. Hvala vam najlepše. Sve najbolje. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Evo, kako ste zadovoljni rodom ove godine paprike, novinari, pa ako biste volali da nam... Slobodno, nema problema. Ovo je poznat po paprici, ovo je nema, vaše crveno, nema problema. Crveno zlato, znači, rodom, kako ste zadovoljni ove godine? Ove godine je rod prva klasa. Dobro. Znači, ali, išao sam na neke druge sisteme, znači nisam teo nikakve hemikalije, nikakve pesticide, ništa. Samo prirodno. Ovo je čisto prirodno. Evo, ja ću da kažem svima, pa neka slušaju i neka razumu šta kažem. Ide kopriva. Dobro. Ide soda bikarbona, ide kvasac, ide limontus. Limontus je uspeh za da bi mogao da se oplodi. Gledajte, vidite. Šta je to? Gledajte to koliko tu ima. Jest, mladih ovih. Ali, tu je u pitanju limontus koji popravlja oprašivanje. Čele ne rade, prska se, ovo ono, ne može da dođe svaki koren da oplodi. Svaki koren ima po 10, ovde imate, na primjer, 200-300 paprika. Ne može to svaka pčela da odradi. Zato sam ja koristio ove godine, znači samo ove godine. Dobro, znači prvi put i vi ste probali prvi nešto put tako. Sam probao i više ne menjam. Dobro, znači dalo je rezultata. Čisto, čisto priroda. Priroda. I ostajem po tome i nikad ne menjam više. Dobro, gde plasirate svoje proizvode, odnosno papriku? Mi smo u Kruševcu, evo ga otac, on je od 63. godine u Kruševcu. Aha. Od 63. Tamo plasiramo robu. Dobro. I tamo prodajemo, znači tu alevu papriku, pa onu sušenu, kako se zove u onim vezama. Aha. Znači, tako da smo mi dole i ne menjamo. Ne menjamo i dalje ćemo ostati dok možemo. Je li ima ko da nasledi posao? Pa, momentalno nemam. Momentalno. Ima dve ćerkice, jedna je udata tu, nema 100 metara od mene, druga je na poslu. Da li će da dođe kod mene, aha, ili će da ode da se uda, ostajem sam. On je već u godinama, tako da vidjet ćemo šta će da bude. Dobro, svako dobro. Deko, dobar dan. Sve najbolje, sve najbolje. Vi, kako ste zadovoljni? Evo, sin kaže uveo novinu. Bez pesticida, organika. Nikad bolje, nikad bolje nije bilo ovaki kvalitet. Ja sam u moje vreme pre njega proizvodio mnogo. Ja sam po 2 tone mleo papriku. Ranije suva se nije toliko prodavala u moje vreme. Dobro. Manje. Uvijek se je mlela, pa mlevena je se prodavala. A sad ide i suva? Sad je većinom sušimo pa prodajemo suvu. Imamo i za mlevenje. Ono sitnije ide za mlevenje. Dobro. Ovako krupnije ide za suvu. Suva se bolje isplativa. Jer bolje se prodaje suva nego mlevena. Jer mnogo mi ovaj venac mi mnogo veže suvu. Da, razumem. A mlevenu manje. Manje cena i plus...
treba se suši, pa da se niže, da se melje. Da od ovih paprika šta konkretno mogu? U jelo da se koriste, za punjenje? Ovo su one nizače takozvane, ove, je li tako? Na nize, suve, one se osuše, dobro. Pa se pune. Suva posna paprika je najkvalitetna. Kad počnu posne slave, ja u Kruševac imam tako mušterije da samo dođu, ej... Jer je gužva najviše kod vas na štandu, kad kažu leskovačka paprika, a? Da, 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 ali ja sam duže vreme tamo, pa me ljudi upoznali. Aha. I onda samo dođe da mi toliko ne pravi pitanje uopšte, jer zna da ja dajem kvalitet, jer nadam se da sutra dođe ponovo kod mene. Ja. To je najbitno. Ja mogu da ga prevarim jedan, ali neće da dođe više nikad. Yes. A ovako samo kvalitet, pošteno, i onda možda imaš mušteriju. Tako, mi u Lokošnicu isključivo nam je prihod taj. Od paprike? Paprika. Sadimo i drugo, i krompir, i kupus, i vinograd. Ali od ovoga ide naj... Ovo je isključivo za Lokošnicu premija. Premija. Mladi uglavnom beže od sela. Da li se isplati ovaj posao? Pa drugo ne može ovdje. Jer mi smo sitni sa imovinom. Ne možemo mi da budemo robni proizvođači sa kukuruz, pšenicu, šta ja znam tamo, suncokret ili druge neke artikle. Znači, za te artikle treba količina zemlje. Za pšenicu, za kukuruz, za repu, za vazda. A za papriku manje treba. Tako da smo se opredelili baš ovo selo za papriku. To je najbolji izvor prihoda. Jer od jedan tamo hektar paprike, može da se uzme kao 10 hektara drugi rok. Drugog zasada. Tako, zbog toga ovdje je paprika najaktuelna, najaktuelna. Dobro, hvala vam. Kako beše ime i prezime? Jovan Stojković. A sin? Sina nismo pitali kako je njegovo ime. Sin, kako vam se zove? Ljubiša isto Stojković. Ljubiša Stojković. Hvala vam puno. Hvala puno što mi živiš.